E, dobrodošli u novu epizodu. Dobra, pogledaj sort kakav imam ja. Dobro, sad je moj. Da, vraćaj. Ali nemaš Unbreaking 1, moraš da imaš Unbreaking 1. Au, vrat, ma nema veze. Jel ima neko flinta? Ja imam Flinted Steel, samo jedan. Ja nemam, nemam flinta, nažalost. Okej, okay, iron nas više. Jel ima neko onako baš puno cobblestone da mi da jedno stack? Nemam ništa. Ja imam sam za sebe da mogu onako opat gore. Možda neko ima diamond viška da pusti malo muzikice. Man, imam dva diamonda. Treba mi još 4 levela, znači moram negdje da nafarmam to. Zobra, jel imaš sharpness 2? Ne, jedan. Jel ima neko iron, ovaj 5 levela? Ja imam jedan. Drži ovo. Zobra, znaš kako? A, treba ti za power i za flame, jel? Da, treba mi tu, samo mi treba 5. E, da, bo, moram craftat. Odo, evo ja. Evo ti, nakrafto sam ti ja već. Imaš da moram levele. Ma ne, nakrafto, mi sam enchanto. Imam ja i piši grad. Slušaj, Zobra, uzmi običan book, enchantu i jedan sharpness. I onda spoji preko envila sword i sharpness, imat će sharpness 2. Ma dobro to, nego nemam ja sad uopšte levela, moram da nađem coal ili nešto. Okej. Okay. Okej, ovi su si našli. Izgleda da. Šta su našli? Dex je prigeplo, vidi se. Tamo, ali ja ću kratiš jedan krug. Okej. Okay. Okej, 2 level imam. Braćo moja, kako smo... Jel treba neko može sharpness 2 u svakom slučaju iron sword? Zapravo budem sebi kraft. 3 levela. Sad će Zobra da pravi sebi. Okej. Napravi ono što sam ti rekao. Hoće samo prvo, mora prvo bod uradim. Nikola, ti još imaš jedan level, jel tak? Sad imam 4. Aj dođi molim ti gore. Pošto meni nikak samo neće. Samo da mu skupim. Meni nikak neće... Evo ga, skeleton, mama, fuck. Skeleton. Bježi. Dole, neko god. Nix, aj dođi vamo. Really sam pao dolje. Dobro, imam 6. Brate, koji sam ja bakšao. Aj dođi skeleton, dođi da te rektam. Dobra, full. Slušaj, Nikola. A? Aj mi ovo enchantaj na ovaj, pa ovaj. Protection 1, pa da spojim, da. Pošto imam 9 levela. Ovo je toliko riskantno što ja radim sad. Imaš 9 levela. Imam 4, jao. Aj, napravi, Zobra. Kako znaš od levele tako lako? Ja sam kopao ove, recimo. Ja imam 5, evo. Sad, enchanta imam. Moram samo još da nabavim još jedan da... Brate, ekstran, ja imam pro 2 armor, još malo, možda će imat... Malo, ima neko irona? Imam 7, imaš u ovom jednom šporetinicu. Ne, drži ovo, evo ti u furnesu. Nikola, iron. Bacio sam. Thank you. Ima neko dija, ovo kod nam pričisao. Napišite ne. Morat ćemo brzo da izlazimo. Dođi. WTF George, imamo tipa 2. Dođi, Zobra, moraš hitno da nam dođeš. Sad čekaj, samo da nađem još malo levela. Požuri, Borders će nas ubi. Da nas ubi? Ček, nije, ne znam gde smo sad. Ne znam, idem ka vama, okej. E, vidimo. Ko mi je bacio? Šta smo mi bacili? Sad čekaj, pravim bow, to mi treba sve i leveli. Pa bow si nisam. To mi, kaži bre. Da imaš sad onaj flame i power 3. Da, samo da imam sharpness 1, ali mi treba 2 levela, imam samo 1. Fuck. Ja imam 3 strele. Ček. Baci, Zobra, evo imam ja da ti enchanta. Ne, ali ti nema sharpness onda možda. Ja imam sharpness 2. Evo ga, jedan 2 levela i falit će mi još 2 da nabacim na mač. Ja imam sharpness 4, Nikola. Znam, jojko. Au, vrate moj. Okej, sharpness 1. E, sad mi ti... Baci ovo i ovo. Može mi neko enchantat ovo... Iron leggings na protection 1, zato što mi mora uzeti 5 levela, ali ne želim uzeti... Drži ovo, Zobra. Hvala, Zobra. E, sad ću imat i ovo dvojku. Ti to baciš meni i... Ljudi, to mi kaži. Meni još samo palo i ovaj... Aj nabavimo jabuke sad. Aj ti idemo gore. Moramo ovamo da idemo, zato što... A hoćemo da uzemo anvil ipak. Ne, nemoj još. Uzmi anvil i... Ček da još bar helmet enchantam na ovaj još. Eha, a ne veze, gore ćemo to. Ček sam pobacam ja neke svrčice. Dođite vamo. Name tag, to nam ne treba. E, ko me nisam dao sedlo? Meni, ja nemam se. Imalo je gore jednom čestu. E, imam ja, drži ovo. Na šta bi bila fora? Zobra da nađe konja. Ja mu stavim svoj gold armor.
Ne, da mu ti staviš gold armor i on ima onaj power flame i ono može s konjima da gađa. E da, onak. E da. Vatrne strele ispaljuje. Aha, tako da će. E, čekajte me, gdje ste vi? Ja vas ne vidim. Evo, penjamo se kao gore, vidiš nas gore se penjamo. Čekaj, lovo iznad 32. Kod spawnera. Okej, evo ga. Ja ću da gaplam svaki. E, da Nikola, molim ti mi daj jedan gap, pošto ste 6. Nemam više, sad ću. Jem ja jedan, ali ono, pošto jem samo srce i pa manje. E, hvala ti na gaplu. Ja, da gaplam odmah. Ma da. Gaplaj odmah. Možeš. Pa, trebao si i ti. Pa dobro, ja sad jem najmanje, ali ono. Pazi sad. Vidim. Stand. O, pazi. Sam polako, sam polako. Pasta da nas ne bi neko gore još priča koje. Da, nije. Stani. Pa kako sad ja da izađem? Okej, u pustinji smo. Srčki, treba mi kramp, evo ga. Brate, kakav smo sword craft, ovaj. Dobro je. Ajde si popravo mi ovako preko vode, lakše će biti. Aha. Pa samo da se mi udavio. E, zobra, ja sad ne mogu. Možeš. Samo stani ovamo gdje sam ja bio i onda ću ti stavim vodu. Okej, ajde stavi. Pazi, idemo po eplove, idemo po flint. Da pravimo strele. E, vamo posle pustinje imalo, kako se zove, šuma, hrastovana. U, bodre 900, e. Dođi vamo, pa to vam kažem, zbog toga smo izašli. Idemo ka 0-0 polako. Ajmo nix. Pa nećemo još na 0-0, moramo eplove. Nemoj to fishing rodom da radiš, a kažeš ko čudan zvuk. Nemoj! Čuj ovo, Zobra, čuj ovo. Omega, kako smo mi dobro prošli. E, idemo vamo, evo je vamo šuma. Nikola, čuj prošli, možda nas sad nađu full diamond likovi. To, pa rekao VTF George da ima 20 komada. Ja sam skoro full ovaj, full pro 2. Evo vamo ovoga, sve. Full pro 2 si? Pa da, skoro, samo buci ih. Ja imam sve proti 1 samo. Evo, dam ti svoje leggings, daj mi svoje leggings proti 1. Da budem pola. Tako. Al meni na cipelama feather falling, al dobro. Na veze. Če kopaj. To ti je dobro. Pa to ti je ono dobro kad... To za damage, ali je? E, to dobro. Za odpada, da. E, aj, zapiši neko na sad backstab. Ja imam X. Gde ste vi, tu? Aj, ja lomim drvo. Kako sam ja glupo, mislim da kraftam... X, ja... Ono... Ovako. Joj, jedva čekam, brate. Jedva čekam da me rekte prvi lik na koga najđu. Ne, brate. Ne, daj bože. Zato ćemo čak da vidimo. Ako budemo išli sword fight, ja ću ono prvi izlazit, jer neće se nadat da imam tak dobar sword. Da, brate, imamo prejake sortove svakog. Dobro, ja napadam s bom, ali nemam strela, e. E, muvera bi bilo dobro napast. Ja ga hitam dva puta, on je mrtav, jel tako? Da. A zavisi kak je stekon, da. Ljudi, znate šta nam treba? Flint. Flint je dosta, da. I ovaj feather nam isto treba. Imam jedan apple. Znaš šta, ajmo kod celjaka, oni imaju strele za 11 strela za 3 emerald. Za 1 emerald. E, Nikola, jel imaš ovaj, jedan gold? Zobra, jesu kod tebe gold. Zobra, kod tebe su goldovi? 37, da. Aj mi daj jedan, da kraftam apple. E, hvala. Gdje si našao apple? Da. Okej, ovako, i ovako, i onda ja čekam da se otopi ovo liš, da popadim. Da bacim ovaj iron sword bez veze. Nemoj, zakopaj ga. Iron sword, sharpness 1, ovako. Ima li neka jabukica tu za mene, a? Sad joj ja tražim. Okej, apple, nice. Znači ja kad sad budem išao na lika, ako ne dobijem jedan full damage, ako budem prije gapla imat ću 12 srca, ekstra. Da. Ekstra. Kao i... Okej. Zobra, koliko još imaš ovih? Ma gold imam dosta, nego nemam nijednu jabuku. Okej, evo jabuka. Evo ti, ako hoćeš, gdje si? Hoću. Gdje si? To drvo sam ja sakatio. Evo ti. Evo ti ga crafting table, samo... E, sad već postaje... E, da! Nikola, ajde dođi gore. Samo da pozvečem drvo. Ajde, evo ti sedlo, što si tražio. Okej, Angepolčić. Znam da si bio... E, a više nam ne treba sugar cane, jel tak? Jel bolja lava ili FNS? A ono. Zavisi, kako kad. U svakim slučaju... Lava bolje ako stoji, ali FNS. Ako se kreće, ono, možeš više komada tekad. Našao sam još jedan apple.
To. Još dva epla. Tu bacite stvari koje vam ne trebaju. Daj, daj, Dino, drži. Reci. Crafti. Da. A, thank you. Zobra, daš mi ovaj gold. Koliko ti treba? 16, za dva. I imaš samo 12, znači još jedan gapat sam. Znači tri još, znači svi ukupno što možemo tri gapla kratat. Evo ja sam kratat dva. Dajte meni jedan. Dobri, jedan. Ja imam jedan kod sebe sad trenutno. Ja imam tri kod sebe. Tražim flint. Ja tražim likove. Flinta, dva flinta. Još jedan gapla. E, zobra, mi daj sve ove goldove. Znaš ti je apple? Da. Budem kasnije podijelio kad sve ukupno ove nabavim. Ajde. Okej, evo flinta, nice. Ajde, šbar jedan apple samo. Šta nam treba? Puno flinta ima. Džikola, jel imaš ovoga? Sam ja to čuo creepera. Apple. Craftovao sam sebi strele. U stvari, ali treba će zobri. Pa da, ja imam samo jedan. Evo ti federa, ja nemam samo tri. Drži, zobra. Daj meni malo Nikola, strijelik. Dao sam mu pola. A u stvari to, sad mogu da craftam još 4. Čekaj, im je 11, znači omašit ću 6 puta, eto 5 puta možda neko pobiti. Neću više ni feather imati, drži Dino. Kako fin izgleda tekstura. E, hvala. Sad imam 5, 7, okej. Sandstone, sand... Ajmo vamo, dođite silađimo pomalo. Ako nađemo village opet onaj... E, zobra, imaš flame, zobra, imaš flame. Trenutno, da. Aj pogodi kravu da dobijemo ono. Zašto bi? Ne, ba vidi, imam FNS. Stani, dajte mi sve gaplove. Fuck, skeleton! Bježi. Dajte mi sve gaplove, Nikola. Dođi, samo hreni to. Ja samo jedan, tako da ono. Samo, ja nemam ni jedan. Evo ti, Nikola. Okej, znači... Ajmo brže ovamo. Ja imam dva. Dobro, ne. Okej, još federa. Uff, FNS nemam, što je dosta loše. Opa, dva stejka sam dobio, idemo. Pazi, villager, ovaj. Ajmo ovamo. Sad čekaj da ubijem još jednu kravu. Meni u trbuhu nekakav strah, vrate, Znam kako je. Evo ga, 7 stejkova, to je dosta valjda. Stani. Imaćemo dosta strela. Čekaj, stvarno? Majke mi. Uo, brate. Dobra, moraš da dođeš. Sad čekaj, samo da ubijem još jednu kravu. Nemoj ja, daću ti ja hrane. Daj meni hrane, imam samo ti ja. E, desi ti sad. Kreni ka vestu. E, vidimo te. Ka vestu? Pazi, creeperi su isti. Nas vidiš. Okej, vidim. Trčim. Pazi, creeper ide, Dino. Vidim. Ovo. Gle kako ezujem creepere. Pazi, dođi vamo. Moram brzo da stavim ovo. E, ovo je još jedan. E, kokoškica. Znaš koliko sam federa nabavio? Ja imam 2 komada, ali mi treba flint. Mora imat svako minimalno 15. Ja imam 11 trenutno. Ja imam 7. Brate moj. E, naš sam glis prvi. Evo, aj daj, zobra, daj sve materijale Nikoli i Nikola, sve strijele daj Nikoli. Nikola će podijelit na 3 kad bude ono skupio sve. Ajde, mada meni ipak treba malo više, imam bow, onaj malo bolji. Da, dobro, evo ti feather, evo ti flint. Pokupio sam feather. E, daj meni jedan flint da si craftam flint and steel. Craftaj bucket. I... A ne, bucket, imam ja bucket. Nemam sad. Evo, kome treba bucket? Meni treba ovaj flint. Sad ćemo napravimo još. Napravi lavu. Da napravim lavu. Bucket lave. Ček, seed, to mi ne treba. To, flint, daj mi jedan. Hvala. Evo tebi još ovih grevla. Ko je to bio? Op, sad će opet fight neki da padne. Jemo full dia. Brate. Mi smo full leather. E, ja još idam.
Čekaj, moram naći bar još jedan ovaj, da si kraftam bar još jedan gepul, to ću i vama da dam, pošto ja imam dva. Ja imam jedan sam. Znam. Nikoli moram dat bar jedan. Nikola, ti nemaš jedan gepul, imaš. Imam jedan. Okay. Ne znam, brate, kod imam malo mesta, fali mi još mesta. Zove stejkove, imam šargareku sad. Meni isto nekako, jao. Čekaj. Bojim se da ne znam kao prošle sezone, pretprošle sezone zapravo. Ne, ok, pa, dobio sam strijelu. Dobio sam strijelu od... O, dobar armor. E, Džikola, daj mi malo strijeli. E, kraftan strijela je sad. A, ok, tek sad. Zašto mi jedini koji smo na polju sad? Imam stek i jednu. Ja treba da idemo ka... Stek i dve. Zobri daj pol steka, nama daj po 15 svakom. Ajde. I može tako, može tako. E, super. Idemo sad ka spawnu, a? Mislim kad centru. Hvala Nikola. Ovamo. A možda nije pametno baš da idemo, a? Pa dobro, polako da idemo. Boje da čekamo neki clean up, šta misliš, Nikola? Ma da, ono, šip zađe. Bježi, dobra! Da li fishing rodom zombije? Logično. Gdje? Rod ti je moj life. Vamo je nula, idemo. Pitaj Nikolu, ne, vama, rod vama. Je moj life. Pitaj Nikolu, rod je moj life. Okej. Okay. Ej, jurite zec, pazi, jurite zec. Da malo da me ubije. Ja ga skeleton dole. A ne ide, nije tamo spawn. Na desno je. Pa na desno, ali ono, da pređemo. Ne mogu, ja moram stavim ovdje vodu. Zašli su nebo. Četiri ću stavim blokove. Lakše mi tako. Pazi, creeper. Ajmo luda. Ja nemam više hrane. Ja je malo sam. Kuda sad? Sam pravo, doći. A nemoj da žurim ovako, možda sretnemo nekog pa... Drži ovo, Dino. E, hrane, da. Da, tu imam, ja sam ti dao. Thank you. Imam ono ga, ali neispečeno, ali ne veze. Ovdje je već u selu bilo on. Evo ga skeleton ovdje. Nekoga. Ček da ga roknem od pozadnje. Nemoj. Pa moram. To ti je opstanak, okay. Ili će on njeg ili će on mene. E, čekaj, idem uzeti vode još jedan da imam bucket. Pazi, border neko je 700. Neko me povuko. As, neko. Jo, vidi timove ove, vidi kako su opali svi. Ja ti kažem. Neko spama! Evo ga selo vamo. Tamo možemo da kupimo još trela ako odemo. E, ljudi. Da, ajmo tamo. Meni neko spama, wake up. Hey, wake up. Hey. Brate, really? Da i meni isto. Da neko samo ne znam gdje je border ovdje. 728. Ajmo da kupimo strele. Na 700. Samo da nađem tog siljaka. E, dođite, šargarepice. Imam 31 šargarepice. Gdje su ovi siljaci, se zaključali kuće? E, u ovakvom selu sam ja Dakija roknuo i onda se nisam... Nisam se ubio obojica stupno. Ej, hoćete sil touch lopatu. Nisam se hladio vodom i onda sam ubrao. Čekaj da vidim šta traži ovaj. Ma da, brate. Hey, wake up. Hey, opet me, šta me wake upuju? Hey, up. Mrš. Ljudi, ovo je drugo selo. Hey, wake up. Znaš, hey, sam još dva epla. Stvarno? Hey, a nemoj da me poukujte. Naš sam knockback. Daj mi jedan da ovaj... Kratam hey, još. A zašto me poukuju, brate? Kako možeš to da se prekinje? Evo 8 strela. Mogu 8 strela dobijem je, znaš? Nikola, evo ti gepul. Možda može više se dobije. Zobra, ti jedin imaš po jedan apple. Pa jem jedan. Gepul, ali nema veze. Oći ti moj. Kako se pulkuje? Ne moš ništa napravo tu. Dođi vamo. Nemoj da me smaraju, brate. Ej! Požuli border ti tu. Border, beži. Gdje border? Evo ga, dolazi. Ja imam 56 strela. Da sam ja čurav. Ovamo sam upravo. I skeleton gori. Dođi vamo, Zobra. Gdje bre? Levo. E, Zobra, daj meni Nikoli svakom po 10 strijeli, bar malo. Sad i mene neko wake up ovo. Kraj 40 epizoda. Ćao!